a statistika pokazuje da se najveći broj saobraćajnih nezgoda dešava leti i to najčešće u julu, avgustu i septembru. Koje su preporuke za bezbednu vožnju automobila tokom visokih temperatura, reći će nam Katarina Manojlović. Katarina, koje je najvažnije pravilo za vozača? Najvažnije pravilo je da se vežu. O ostalim pravilima razgovaramo sa Milanom Ilićem, savjetnikom direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Dobar dan i hvala što govorite za emisiju 150 minuta. Dobar dan. Hajde da krenemo odmah od tih pravila. Šta je važno da vozači znaju za vožnju tokom ovih visokih temperatura? Visoke temperature nepovoljno utiču na zdravstveni sistem u organizmu i zato je važno da se prilagodi organizam ukoliko dolazi do promene temperature. Najveće opasnosti ukoliko se prevozimo u automobilu na temperaturi 22-23 stepena, a kad stanemo izađemo na temperaturu 35 ili 40. Dakle, u tim situacijama najopasnije je za decu takva promena. I zato preporučujemo da se prethodno vozači pripreme za stajanje, da otvore prozore ili isključe klimu i da i kilometar dva voze kako bi se razlika temperature smanjila, odnosno telo aklimatizovalo. To je jedini način. Što se tiče nekih pauza tokom duge vožnje ili, na primjer, jel imate neku, znam da ne bi trebalo, na primjer, da se jede mnogo i kaže da se vozač uspava, jel tako nešto? Da krenemo prvo oko ovih pauza. Dakle, istraživanja su pokazala da je za organizam, za normalno dugo putovanje, neophodno da se odmara svaka dva sata. 15 minuta je sasvim dovoljno, ukoliko može više, bit će dovoljno. Na takav način organizam je spreman da izdrži dugo putovanje do mora od 10, 12 ili 15 sati. To je najvažnije. Druga preporuka koju Agencija za bezbednost saobraćaja tokom svoje kampanje pruža učesnicima u saobraćaju je da se nosi dovoljna količina vode, odnosno tečnosti, pored ovog da se prave pauze, hrana, umerena količina, ne nikako teška, u pravu ste, organizmu je teško na ovim visokim temperaturama da vari tešku hranu. Što se tiče opreme, šta bi trebalo vozač na visokim vrućinama da ima u svom automobilu? Uticaj na ispravnosti vozila je negde oko 1% tokom putovanja, odnosno na nastanak saobraćajnih nezgoda. Važno je da vozila budu ispravna, da se provere u ovlašćenom servisu i ono što je veoma važno na ovim visokim temperaturama, da se provere instalacije, da li eventualno curi negde gorivo, da li su instalacije ispravne, izduvni sistemi, zato što neretko čujemo, naročito u Crnoj Gori u poslednje vreme, došlo je do zapaljenja automobila, upravo zbog neispravnih ovih sistema koje sam napomenuo. Tako da provera ispravnosti pre upotrebe je jedno od preventivnih radnji koje će nam pomoći u toj situaciji. Mnogo vam hvala. Hvala vam. Eto, mislim da i ne moram da napominjem da ne vozite u alkoholisanom stanju i pod psihoaktivnim supstancama. Budite odmorni, vežite se i spremni ste za put.